Sklapaj prijateljstva samo sa sebi ravnima. Svaki početak je težak. Iskren mir dolikuje ljudima, a strašan gnev zverima. Sloga među braćom je retka stvar. Svestan ispravnosti smeje se lažnim pričanjima. Poraslo je blago i luda želja za njim, i mada već imaju mnogo, traže još više. Teško je ne odati krivicu licem. Voli se samo onaj kome je sreća naklonjena. Dok budeš srećan, imat ćeš mnogo prijatelja, a kad nastanu teška vremena, bit ćeš sam. I u plakanju ima nekog zadovoljstva. Suzama se bol umiruje i uklanja. I suze su korisne. Suzama ćeš dirnuti dijamant. Uspeh delo kvari. Uvek je na tuđim njivama rodniji usev i komšijska stoka veće vime ima. Plodna njiva, ako se neprestano ne preorava, ništa neće roditi do trnja i trave. Jači je ko pobedi sebe, nego onaj ko savlada najjače bedeme. Radosti su često početak našeg bola. Velik je dar bola, a u nesreći dolazi umešnost. Ne postoji želja za nepoznatim. Nijedan put nije neprohodan za vrlinu. Teret koji se s voljom podnosi postaje lak. Nije manja zasluga čuvati stečeno nego sticati ga. Kad se oblak izgubi, obično dolazi lep dan. Kazna se može ukinuti, ali će krivica biti večita. Svako može biti bogat obećanjima. Gnev pomaže ruke ma kako slabe. Koga je sreća mnogo zabavljala, tim će ga više mučiti kad se promeni. Ko danas nije spreman, bit će sutra još manje. Bodljikavo trnje često rađa nežne ruže. Oh, kad bih bio tako srećan kao što sam pošten.